Generalno gledano, poljoprivredna proizvodnja na teritoriji Podunavskog regiona koju pokriva Poljoprivredna stručna i savjetodavna služba Smederevo, u 95% slučajeva je tipa suve voćarske i ratarske proizvodnje, pa je ova proizvodna godina, što se tiče vremenskih prilika, bila idealna. Imali smo samo onaj jedan loš period kada u periodu, da kažemo, nekih poplava, odnosno jednu ekstremnu situaciju da smo skoro 200 litara vodenog taloga imali u kratkom periodu i tu su nastali određeni problemi, naročito kod pšenice i u nekim delovima koji su bili niži sa kukuruzom. Padavine su obezbedile optimalnu količinu vodenog taloga, a za razliku od prethodnih godina nije bilo ni ekstremno visokih temperatura i žarkih vetrova, koji izuzetno negativno utiču i na voćarsku i ratarsku proizvodnju. Kvalitet voća je dobar, ali proizvođače muče niske cene. I kod nas ovdje u službi dosta ljudi se pojavljaju sa velikim pritužbama da je cena ekstremno loša. Ja juče imam informaciju, što malo nije realna stanu situacija, da u špicu berbe neke breskve da vi u jučerašnjim danom nemate otkupa. Znači, nemate otkupa breskve za industrijsku preradu i onako je ta cena njima veoma niska, samo 6 dinara, ali čak ni toga nije bilo u jučerašnjem danu. Koliko su proizvođači nezadovoljni cenom, vidi se i na licu mesta na najvećoj kvantaškoj pijaci u ovom kraju, u selu Udovice, nadomak Smedereva. Slažu se u mišljenju da od breskve ove godine profita nema. Ni nula možda nije. Nema zarade. Možda će da se pokriju oni troškovi, ali zarade i rada nema. Znači, ne znam, ja sam mali proizvođač, ovi koji imaju mnogo više, mnogo veće ulaganja, kod njih je verovatno još i gora situacija. A konkretno za jedan hektar u prosjeku sve kad bi se sabrao rad, prelazi 1000 evra. Prošle godine, u odnosu na ovu godinu, duplo i troduplo veća cena je bila. Ove godine, sad trenutno cena je 20 dinara, 25, 30 je neki plafon za kvalitetnu bresku. Znači, ide ispod 20 dinara se prodaje breska. Ovdje kupuju razni nakupci, ovi piljari i sitni trgovci. A za Rusiju nešto rad, ali to je, ne znamo, ni ko radi, ni koje količine idu. I oni su, kaže, počeli da biraju mnogo, da beže iz Srbije bukvalno. Cena je katastrofa, 6 dinara na otkupu breske, to je sram i sramot. Šta kupiš za 6 dinara? Ništa. A šta kupiš i ovdje za 20-30 dinara? Ništa. A litar goriva poskupili su sa 155 dinara. To je sramot. Realno je trebala bude cena bresaka neki od 30 do 50 dinara. Realno bi trebalo da bude tako. Ne bi trebalo da bude 100 dinara, 80 dinara, nego realno 30 do 50 dinara ovdje na pijaca prodajemo, znači. A na otkup bi trebalo realno da bude 15 dinara, ajde da kažemo tako. Pa da imaš neke, da ljudi možda uplatu preparati, imaju ljudi koji imaju po 5000 evra. Imaju ljudi koji imaju, na primjer, ovaj ima jedan 12 sektara, kaže 5000 evra ima preparati samo. To je mnogo. Ja imam neki 1300 evra preparati. Znači, plaću sam nešto, još imam, znači, platit ću i nekako i to. Znači, ali, kažem, ne znam što očekujem više ovdje. Proizvođači kažu i da bi mnogo bolje prolazili ukoliko bi na tržištu nastupali zajedno, ali da u ovim krajevima za sada ne postoje ni volja, ni međusobno povjerenje, a ni uviđanje svih prednosti udruživanja. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.